sve ovo što je rekao, prosto nas je oplašio. Šta kažete vi? Pa dobro, upravo je trener, jesu oni kvalitetna ekipa i izuzetno su fizički spremni. Imaju skok, imaju trčanje, ali mislim da, samo treba da izdržimo taj njihov neki prvi nalet u prvoj četvrtini. Iz ranijih utakmica protiv njih znamo da smo uvijek igrali kod njih tamo na jednu loptu, na jedan posjed. Mislim da će i sad to da bude izuzetno jaka, izuzetno kvalitetna utakmica sigurno. Ali mi smo se spremali, imamo još par treninga da odradimo da se spremimo, tako da sigurno idemo na pobjedu bez opterećenja.